Najduža i najfrekventnija ulica u selu Krupac dobila je potpuno novi izgled. Meštani Krupca zadovoljni urađenim poslom. Pa ne da znači, to ima li nešto bolje? Nema. Krupac je dobio vodovodnu mrežu, kanalizacionu, pa sada i asfalt finalno. Još samo da vratimo decu nazad. Je li to ključno? Najključno. Samo smo starci ostali. Za sad nam ovo znači i lepše izgleda i ovo što uradimo i za đubre, da znači komunalije što su sređeni i za vodu i za sve, znači sve to lepo odgovara. Samo kad da bude posle da se barem i završi sve do kraja. Mislim i na dole prema kraju sela i na gore da se sve završi. Finalne radove na asfaltiranju obišao je gradonačelnik Pirota sa saradnicima. Ako se samo malo vratimo kako izgledao Krupac pre par godina, on je bio onako u blago katastrofalnom stanju. Mi smo umeđu vremenu, da podsjetim i to, uveli kanalizaciju u Krupcu, koja je koštala nas negde oko 32 miliona dinara. Napravili smo malo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, koje je koštalo preko 40 miliona dinara. Promenili kompletnu vodovodnu mrežu u glavnoj ulici, ovde je promenjeno u glavnoj ulici negde oko 800 metara, sa sokacijama i priključicima 1600 metara, što je koštalo negde oko 10 miliona dinara. Pre toga smo asfaltirali brojne sokake u saradnji sa mesnom zajednicom i rešili da asfaltiramo ovu glavnu ulicu ovako kako je vidite. Ova faza radova košta 19 miliona dinara, 800 metara asfalta, a napravljen je projekat koji vredi 46 miliona dinara. Ljudi, ako saberu ove cifre, mogu da vide da smo preko milion eura uložili u ovo selo koje je veoma značajno, jedno od najvećih sela. Izvođač radova je preduzeće Drumovi AD. U okviru rekonstrukcije u centru sela napravljena su dva platoa i asfaltiran jedan sokak. Dakle, rađeni su ovde u centru sela na nekih 300 metara ivičnjaci, trotoari takođe asfaltirani. Danas se proglašavaju glavni asfaltirski radovi, dakle, ugrađuju se najpre ovaj nulti sloj, a evo sada upravo prisustujemo u gradnji završnog sloja asfalta debljine 4 cm. Treba bi do kraja dana da budu ovi radovi gotovi. Ostaje nakon toga narednih dana asfaltiranje ovih pristupnih puteva, pristupnih saobraćajnica, lepeza, dakle, takođe postavljanje horizontalne i vertikalne saobraćajne signalizacije i time bismo ove radove priveli kraju. Pored glavne ulice, još tokom proleća rađen jedan sokak u stopu, dakle, realizacije ovog projekta. Takođe su urađene i dva platoa u centru sela koje možete takođe da vidite, tako urađeno je popločavanje bekatom pločama i zaista mislim da meštani dobiju jednu modernu i funkcionalnu saobraćajnicu koju će koristiti dugo godina. Vasić kaže da se na ovaj način ne podiže samo kvalitet života meštana, već raste i cena nekretnina. Sve više ljudi ove i prošle godine, ove pogotovo, traže da kupe kuće u seoskim sredinama, u obližnjim selima kao što su sela na kružnom putu, tako da je to zadatak lokalne samouprave i ja sam zaista ponosan i srećan kada vidim ovakvu ulicu u centru sela, da se ponovim, sa ivičnjacima, sa trotoarima, sa kvalitetnom asfaltom, a da je pre toga obnovljena infrastruktura. I voleo bi da ovo selo živi, da škola ima više dece, da se ljudi vraćaju i zaista nemaju razloga da odlaze iz ovog sela, imaju sve uslove da žive kvalitetno. Ovim projektom, ističe gradonačelnik Pirota, ostavlja se prostor za nastavak radova u budućnosti i za pravljanje što kvalitetnije infrastrukturne mreže koje povezuje sela na kružnom putu.